Da bi putnicima let bio lak, AC sistem vrši svoj glavni zadatak. Obezbeđuje sve uslove života kako bi avionska avantura svima bila divota. Pritisak, temperaturu i vlažnost reguliše, dok avion leti sve više i više. Vazduh je dobar do određene visine, posle toga bez AC sistema nema više miline. Imamo i puno ventila kako bi temperatura odgovarajuća bila. To je to za sada, nije mnogo komplikovan njegov princip rada. Bravo. Da obezbedi životne uslove tu je svakako, ali mora da reguliše parametre vazduha što nimalo nije lako. Temperaturu i vlažnost također ubraja, zato ovaj bezbednosti nikad kraja. Treba da obezbedi i klimatizacije radi sveže orijentacije. Kao i u svakoj kući disati, sve se uvek mora provetravati. Dobre uslove za bezbedan let ne brinu se za siguran slet. Iako sve zvuči slatko, kratko ništa nije tako slatko. Pritisak izonika često nije dovoljan, zato je veštački veoma komforan. Bravo.